Lepo je imati životinje. Deca vole životinje i životinje obožavaju decu. Među njima postoji veliko prijateljstvo i razumevanje. Kada se igraju i druže, jedni drugima čine vreme lepšim i kvalitetnijim. Ipak, kada imaš životinju, o njoj svakodnevno moraš da vodiš računa. Baš kao što mama i tata vode računa o tebi, tako i ti brineš i čuvaš svog ljubimca. I kod životinja je najvažnije zdravlje. Briga o zdravlju ljubimca nije samo kada je on bolestan, već mnogo pre toga. Kada imaš životinje, puno vremena provodite van kuće i nikada ne znaš šta može da te sačeka iza ugla. Jedna od najvećih opasnosti je besnilo. Ali postoje i druge bolesti koje mogu da se prenesu sa životinja na ljude. Zaražene divlje životinje koje prve obolevaju i prenose besnilo mogu doći veoma blizu nas, čak i u naseljena mesta. Sve o besnilu možeš saznati od veterinara, kao i konkretne stvari kako da ti i tvoja životinja budete sigurni. Besnilo je jedna od najstarijih i najopasnijih bolesti. To je zarazna bolest koja se prenosi sa životinje na životinju, ali i sa životinje na ljude. Besnilo se najčešće prenosi putem ujeda. Od besnila mogu da obole svi sisari. Sisari su vrsta kičmenjaka koju karakteriše to što ženke proizvode mleko koje služi za ishranu mladunaca. I ljudi su sisari. Što se tiče divljih životinja, od besnila najčešće obolevaju lisice, vukovi, šakali, tvorovi i jazavci. Od domaćih životinja najčešće psi, mačke, ovce, koze, goveda i konji. Ovo znači da su i kućni ljubimci veoma ugroženi. Nije teško prepoznati zaraženu životinju. Čim je vidiš, shvatit ćeš da izgleda drugačije. Ne kreće se uobičajeno, već pogubljeno luta i čudno se ponaša. Agresivna je i napada sve oko sebe. Najčešće ima groznicu, povraća, telo joj je ukočeno, curi joj pljuvačka i suze oči. Najvažnije je da ti sam znaš kako da se ponašaš ako je vidiš. Odmah se skloni daleko od nje. To reci nekom starijem i zajedno sve prijavite veterinaru. Takođe je veoma važno da ne prilaziš nepoznatim životinjama, kao ni divljim, i da ih ne dovodiš kući. U svetu i u našoj zemlji ljudi pokušavaju da zaštite ljude i životinje od besnila. Najsigurniji način je vakcinacija. Svako je dužan da vakciniše svoju životinju. Što se tiče divljih životinja, radi se oralna vakcinacija. Šta to znači? Da se dva puta godišnje vakcina za divlje životinje, koja se zove mamak, baca iz aviona iznad mesta gde se životinje kreću. Te vakcine svojim mirisom i ukusom mame životinje, tako da ih one pojedu i na taj način se vakcinišu. Važno je da znaš da su vakcine opasne za ljude. Ako negde nađeš na mamak, nikako nemoj da ga dodiruješ, a ako ga slučajno dodirneš, kaži to nekom starijem i odmah operi ruke. A sada da vakcinišemo tvoju kucu. Kuci ponovo dajemo vakcinu sledeće godine u isto vreme, a mi se vidimo sutra. Dovedi i sestrine mace na vakcinaciju, da i one budu sigurne i zdrave.
danas u Srbiji ima mnogo manje besnila nego ranije. Ipak, da bi besnilo potpuno nestalo, svi mi moramo da se ponašamo odgovorno. Svako mora redovno da vakciniše i vodi računa o svom ljubimcu. A za divlje životinje treba nastaviti vakcinaciju mamcima. Samo tako smo svi sigurni od besnila.